Ukoliko planirate da putujete negde van zemlje, situacija na graničnom prelazu kod Preševa je ovakva. Na izlazu Srbije u ovom trenutku vozila čekaju svega od 5 do 15 minuta, dok je situacija na ulasku, odnosno na ulazu u zemlju, totalno drugačija. Vozila čekaju iz pravca Makedonije da bi ušla u Srbiju od u proseku do 2 sata. Evo u nastavku imat ćete prilike da čujete i šta su vozači, odnosno putnici, rekli o čitavoj situaciji. Sad ovdje? Da. 5 minuta. A gde putujete? Za Prištinu. 20 minuti se sad. A gde ste krenuli? Za Italiju, za Makedoniju. 5 minuta, ne puno. Idemo za Grčku. 2 sata i pol. 5 sati i pol vremena. Sat i pol vremena, da. Od Makedonije? I koliko dugo čekate na... Skoro 2 sati. I kako izdržavate ovo čekanje? Pa vrućina, ali mora da se izdrži. Pa idemo za Švicarsku. A koliko dugo čekate na ulazu? Pa sad na ulazu skoro sat vremena. I kako izdržavate ovo čekanje? Pa vidite sami da vrućina je. Ako bi bilo nešto brže, to bi bilo nije loše. Iz Tetova za Kopenhagen. Dobro. Koliko dugo čekate na ulazu? Pa mislim da smo čekali negde oko sat vremena. Od kad smo počeli tamo na drugu stranu. Jeste se već navikli na čekanje i kako izdržavate? Pa ima klima unutra, voda imamo, pa da mi izdržavamo nekako. Pa sat vremena, više od sat vremena. Odakle putujete? Iz Grčke. I kako podnosite ovo čekanje na ovoj temperaturi? Pa katastrofa. A što je najgore, nema toaleta, nema ništa. Gledam ova jadna ljudi koji su sa decom, nemaju gdje idu na WC. To je strašno.